svi gradovi, kao i meštani tih gradova, imaju svoje sećanje i svoje uspomene. U stvari, jedina stvar koja se čoveku ne može amputirati, to su uspomene i to je prošlost. I uspomene su to što čoveka čini čovekom. Nama se retko neke stvari vraćaju. Može nam se vratiti pas uz nogu, sokol na rame ili uspomena na srce. Ali uspomena je jedina ta koja život čini dostojanstvenijim i zato ja uvek govorim da ne čuvamo mi uspomene, nego uspomene čuvaju nas. Ovaj ciklus filmova, Novi Sad, uspomeni, sastoji se od tri filma. Malog cveta, Kapije, Imati neko od gospođe Ile. I iako na izgled oni žanrovski bivaju različiti, ono što im je zajedničko, to je da se bave uspomenom kako pojedinca, tako i kolektivnim sećanjem. Kolektivnim sećanjem koje nas čuva od svakog zla. Jer bez obzira koliko nam teško u životu bude, mi se okrećemo našim uspomenama i uzimamo te uspomene poput srka leka iz neznani da bismo mogli lakše da idemo kroz život. Mali cvet je film o sukobu malog cveta i betonskih konstrukcija. I taj miris malog cveta koji je žika u starim dvorištima našeg detinjstva je nešto što nas prati čitavog života. Mi možemo da zabarikadiramo betonskim konstrukcijama mali cvet, ali ne možemo miris koji će nas učiniti čovekom. U drugom filmu, Kapija, u momentu kada je rađen, govorilo se u to vreme o jedinom sakralnom objektu unutar zatvora na Balkanu. I film govori o božićnoj liturgiji gde se pred licem jednoga Boga pričešćuju zajedno na toj božićnoj liturgiji i zatvorenici i upravnik zatvora i razvodnici straže. I tog momenta oni svi imaju svoje snove i svi se bave svojim uspomenama. Prema tome, to je liturgija uspomena. I na kraju, treći film, Matinejko od gospođe Ile, govori o jednoj dragoj, zaboravljenoj ženi, umrloj pre 40 godina, koja je svojom dobrotom pedagoga učinila da se i danas njeni đaci sa radošću sećaju. Prema tome, znate, kada sednete u mrak prazne sale i kada počne film na platnu, to je kao da iz čarobne Aladinove lampe počne da se prikazuje ponoćni vašar duhova dobrih namera. U ovom ponoćnom vašaru koji sam ja pokušao da napravim i duhova dobrih namera, u istom kolopletu su i senka malog cveta i želja zatvorenika i sećanje na davne i sva sreća nezaboravljene građane ovoga grada. Čovek dva puta umire, kada umre i kada umre pomen na njega. Ova druga smrt je mnogo bitnija, pa sam ja pokušao sa ova tri filma da tu njihovu drugu smrt što više odložim.